Kako sam zbog narudžbine u brzoj hrani izgubio devojku? Pre par godina odem na prvi sastanak sa jednom devojkom. Sve je teklo super, ostanemo da pričamo nekoliko sati uz piće i kada smo ogladnili odlučimo da odemo po pljeskavicu. Ispred lokala je bila ogromna gužva, a napolju je bilo jako hladno i hteo sam da što pre pokupimo svoju porudžbinu i sklonimo se negde da je pojedemo. Po mogućstvu kod mene, pošto sam ja blizu, pa... Tako da, pomalo drsko priznajem, pomerim sve ljude koji su bili ispred mene i glasno se proderem. 2 gurmanske pljeskavice naručene telefonom jesu gotove. Žena za šalterom me samo pogledala i već sam znao da sam Nisu, sine, vidiš da ima ljudi pre tebe. Dobro, poštujem. Podeli ona narudžbine svim ljudima pre mene. Ja je ponovo pitam je li gotovo, ona kaže nije. Okrećem se, a devojka me čeka i mrzne se kao u onim kliše scenama iz filmova. Počinjem da hranu dobijaju ljudi koji su došli davno posle nas. U tom trenutku puštam svu glumu Jegon iz vodu i kažem ženi, slušajte, čeka me devojka iza, hladno joj je, možemo li molim vas da dobijemo sada svoju poručbinu. Žena me pogleda direktno u oči i kaže ne. Dobili smo svoje pljeskavice oko 45 minuta nakon što smo ih poručili, devojka je svoju samo uzela od mene i otišla i je rekla da joj je hladno i da mora da žuri i više mi se nikad nije javila. Ali, ako lajkujete i podelite ovaj video, možda joj ga slučajno algoritam izbaci i ona mi daje još jednu šansu.